Pobedljiva pobeda, ono što je važno da držite korak. U drugom poluvremenu ste pustili ove prvotimce. Krstić nažalost se povredio, Vasić igrao lagano, Pat igra u prvom poluvremenu. Sve ukupno formira se i od ovih mlađih dodatno, tako kažem, selekcija i u hodu pokušavate da tragate polako za novim timom, rekao bih. Dobro, upravo tako ste rekli. Mi planski radimo da podmladimo tim, odnosno da ulaskom samim u kvalitetnu ligu, da imamo potencijal da igramo ravnopravno u kvalitetnu ligu, ne samo da... A da držite i rezultat. Potencijal i tu smo sad... Sad imamo i... Ne da imamo vremena, znači do sljedećeg prvenstva mora se to malo da pojačamo rad i da pojačamo tim i ja se nadam najbolje. Dobro, razlika u bodovima vam daje prostora da eto, se i na ovakav način ponašate, da, mada treba biti oprezan do kraja. Dobro, mi kroz igru tražimo rezultat, mi ne tražimo, da. Sad menjamo neke određene taktičke zamisli, mi tražimo kroz pas kao prvi tim, ali ne igramo da. Pas igru, tražimo promjenu strana, tražimo dubinu, tražimo sve ono što krasi fudbal, što treba da igra.